Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i vama. Ja se vas sećam po liku iz nekog vremena ranijeg. Dobro vreme. Ajde da kažem, iz vremena naše mladosti. Tako je. Dobro, vi ste mlađi od mene, tako da... Juče sam imao neku informaciju i predložili su mi ljudi da se čujem sa vama i da dođete ovde. Još malo ćete morati ka suprugu. Molim vas, tako. Priđete mu bliže. Tako je. Ljubav, u Belgiji ste se sreli, gde? Ne, ovde smo se sreli. Tu? On je šofer i vozio je za 1. maj. Tako, smo se upoznali. Šta je radio? Šofer vozio je za 1. maj. Kamion. Znači ovde? Da, da, da. Tako smo se upoznali. A jeste vi radili u 1. maju ili? Ne, sam radila, ali smo se upoznali u Melodiju. U Melodiju. Kafić. Naše mladosti. Da. I onda ste, onda vas odveo? Odveo, da. Da. Kad je ošna rat od 91. Aha. Onda sam, nisam mogo više da dođem tu. I ja sam zvonio i pitam, hoće da dođe u Belgiju, živimo. Ona kaže, dođi za mene i gotovo. I ja, mi smo još zajedno. I tačka. I tako je počelo. I to je to. Da. I koliko ste godina bili tamo? 35. Tako je. Neću da vas pitam za godine, ali izgledate još uvijek mlado. Hvala. Da. I svuda prođi, doma dođi, kažu Piroćanci. Naravno. I vratili ste se. Vratili. Da. Kad ste se vratili? Pa, uplašilo nas... Pre 5 godina. Pre 5 godina. Sljedeći godinom 5 godina. Da. I odabrali ste se da živite na selu. Da. Tako je. I koje selo ste odabrali? Blato. U Blatu? Pa, pošto imam kuću od dede, renovirali, on voli malo da čuva svinje, malo sadilje. Ajde vi mi kažete, vi ste vozač. Da, ja sam bio vozač. A kad ste došli ovde, kako ste došli na ideju da se bavite poljoprivredom? Ne, ja sam ovaj, moj dedu i moj babu, obude strane su bio veliki farmeri. I zbog to meni još na krv i izglede ide. Kad sam bio mali, ja sam izrastao na farmovi. Da. Kod svinje i krava i muzin. I šta sve imate ovde? Sad ja imam samo moravke. Ču moravke i imam 5 hektar zemljesta da radim. A od životinja? Samo moravke sad. Šta? Svinje, moravke. Svinje, moravke. A moravke, svinje. Moravke, svinje. Da. Da. Jeste na oče, jel govorite pirotski malo? Ma. Malo? Tako može. A šta zemlju radite? Kukuruz, žito, ječam, sve i posle imamo još plastenik. Imali ste i zdravstvene probleme, ali ipak radite? Ipak, ja moram da radim. Ne mogu da sedim kući. Ne mogu da sedim kući. Imate problem, ja se izvinjam, s levom rukom, kako radite? Levo i desno, noge. A mogu... I opet radite? Opet radim i pomožu ljudi mene. Imam prijatelje koji mene pomogu. Sami radite li imate? Imam za... Kako da kažem to? Kad treba neke nešto koje ja ne mogu da radim. Aha. Ja zovem nekog iz selo da pomogne mene. Dobro. Ajde vi mi sad to malo objasnite bolje. On je odlučio tu kad ste došli da se bavi poljoprivredom. Da. Imali ste tamo zemlju? Da. Ne, tamo nismo. Tamo živimo u Briš, u centru, nikad nisam ni ja radila poljoprivredu, ni on, ali eto, krenuo. Radite i vi? Pa, ne baš. Ne baš. Ne baš. E, pomaže? Ne puno. Dobro, ali ručak spreman, doručak spreman, sve je spremno, pa i to je posao. To je to posao. Da. Pa evo, ja sam udomila kuce. E, to sam teo da pitam. Imali ste problem? To je razlog ove priče. Pa imala sam, znači kad sam došla, 10 kuce sam udomila, našla sam štence male. Onda sam sledeće godine morala da se vratim, jer mi i dalje živimo u Belgiji. Mislim, ne živimo, ali imamo obaveza, imamo decu tamo. Znači svaki put kad odem, meni bace otrov u dvorište i otruju mi kuce. Sad, da ne pominjem koji je to stres i koje su to bolne situacije za nas i za moju decu. Znači, to je 3 godine tako uzastopce.
Sad ću opet da idem i ostaje sam Robert i isto se iz istog razloga plaši da ih ne otruju jer imam 10 u dvorištu. Pa jeste nekome prijavljivali? Zvali smo, znači, policiju, svaki put zvali smo, inspektori su dolazili i svaki put je odgovor bio tu ništa nemaš da se uradi, mi nemamo dokaza. Mislim, kako je dokaz? Vi čuvate i pse, hranite ih sve? Da. Sterilišemo, hranimo, vakcinišemo svaki put. Evo, danas ćete sterilišemo još jedan kucu. Kod moje ujko. Evo sad baš treba da idem ujko, u 12. Ujko, od 12. sterilišemo. Da sterilišem još jednu kucu. Tako, znači sve o svom trošku. A vi ih udomite, vidite ih po selu, tako, lutarice i... Tako je, da ih ne bi otruli. Ja u dvorište, ajde. Opet tako. I na kraju ispadnem ja kriva. Sakupljaš ih, pa sakupljam. Šta da radim sad? Evo, juče mi je dolazio inspektor i kaže, gospođo, da li vi znate da treba, možete samo dva psa da čuvate? Ja kažem, nije tačno, morate da prvo proučite zakon, pa onda da dolazite. Jel' tako? Da. U selu možete da čuvate koliko hoćete još uvek. Kad ima lovci koji čuva po 10, lovci ima po 5-6, što ja ne bih mogao da čuvam 5. Da. To je tako. Vi hranite, kupujete hranu, naravno, sve? Da. I koliko rekao ste imate 10 sad? 7 u mom dvorištu i još 3 kod mog ujke, pošto nemam više mesta. Tako da nije baš presrećan, ali čuva i on sad. A kako reaguju komšije? Pa, truju. Misle da oni truju? Da. Pa ne znam da li bi vama smetali. Ne bi rekla daleko pa, znate kako? Psi nisu, psi su dobre životinje, na kraju krajeva svako ima pravo da živi, pa i psi. Ali sad neko će da kaže, pa možda smeta lavež, možda smeta, moje kuce spavaju unutra, tako da uveče mir, tišina. Kako unutra? Pa u sobi spavaju, ja imam velike sobe, ogromnu kuću i unutra mi spavaju kuce. Sve? Svaki ima krevetić svoj, sve. Pa imate li slike neke? Pa imam slike od kuce, ali krevetići... Ajde kad se vratite slikati ih, te krevetce, pa da i to objavim, to je primer. Važi. A po danu se šetaju, ili tako? Šetaju samo u dvorište, ne pustim ih iz razloga da ih ne otruju, mada, eto, ponavljam, u dvorište mi bacaju otrov. Noću spavaju kao bebice. Bebe. I mi. Niste me zvali, ali ću da dođem. Evo, obećavam da ću da dođem da se vidimo. Vaši. Ajde još jednom, kako se ime i prezime? Ja sam Anić Mirjana. Ostali vaše je. A inače ste u Pirotu? Živjela sam u Pirotu, da, tu u centru. Da. Otišla. Sad dovela ovog... Robert. Robert Vandale. Kako? Robert Vandale. Vandale. Da. Hvala. Ništa. Kako Belgija? Dobro, mislim... Futbol, futbol... Futbol, da, Briž. Da? Klip Briž sa mene. Briž, da. Ja sam iz Briž. Ovde, pratite futbol? Bo da, ja gledam na... Za koga navijete? A ne, nema srpski, nema srpski futbol, ne. Samo belgijski futbol gledam. Srpski futbol? Ne. Crvena zvezda, Partizan? Ne. Basketbol? Ne, isto ne. Samo futbol Briž. Novak Đoković? Bolo, to. Bravo. Tako. Dobro. Hvala vam lepo. Evo ruka. Pa, ću da dođem ako me pozovete. Naravno, pozvani ste. Vaši. Hvala, sve najbolje.